Alo! E? Jeste, nastavnik Toz ovde. Ko? O, gospođo, dobar dan. Kako da ne znam? Pa znam. Pa vi ste majka od ovoga maloga Đuđovića, tako? Pa znam je vas, gospođo, kako ne? Pa zato što vas zamišljam često kad imam seks. E? Šta? Ko ste? Šta da sam rekao? Jesam rekao da su Nikola Tesla i Lorin Bacall ista osoba? Pa jesam, gospođo, rekao sam deci, ali ja sam u to vreme uzimao neke tablete sa votkom. Tako da, pa jeste. Šta da sam rekao? Da je Dositej Obradović bio žena svoje četvorici beogradskih dahija. Pa jesam, ženo, jesam, rekao sam im. Ali ne shvatam što vataju zabeleške kad ja udišem laksa radijatora. Ne čujem. Gospodja, da vam kažem, šta? Pa jesam. Pa rekao sam da je 3 jednako 78 po Lobočenkovoj aritmetici. Ali ja sam, gospodju, to vreme izašao iz mentalne institucije. Tako da to ne može da se uzme meni u obzir, da sam kriv. Pa što niste? Pa šta sad inspekcija? A što, gospođo, niste zvali inspekciju kad sam da je majka Mao Tse-tunga bila Bugarka iz okoline Dimitrovgrada? Što tad niste? Alo? Jesi ti profesor Toza iz 14. Beogradske? Jesam. Inspektor Oblagović, MUP Stari Grad. Čekaj, da te pitam nešto, je tebe Rod Blagović, onaj kongresmen američki neki rođak? Iz istog smo sela Veliko Krčmare kod Kragujevca. Veliko Krčmare, kako ne znam, e? Odatle potiče rodova frizura i ljubav prema rodnoj grudi, u kojoj nikad nije bio. Ali nam jednom poslao paketu mrtvog rakuna. E, vidiš, to je veliki patriota. Kako ne? Pod njima se zove naš fudbalski klub. Klub Rod Blagović? Ne, FK Mrtvi Rakun. Nego, slušaj, jesi ti pričao deci da biologija ne postoji? Jesam. Da ti kažem, jesam. Ali u to vreme sam ja bio slep dve nedelje, sam pio kolojsku vodu domaću. Jesi mi pričao da morske sirene nastaju krštenjem delfina i Francuza? Jesam, a sam zaboravio to skroz. Jesi im ti pričao da je prorok Muhammed bio Jehovin svedok? Čekaj bre, neverovatna stvar. Da te pitam nema našto. Odakle ti znaš u policiji to šta ja pričam kad pušim u harike? Policija ima svoje saradnike među decom i omladinom. I šta ti radiš sa tom decom? Pa znaš šta, sad ću da ih vodim Bojanovac, Medveđa, Preševo na matursku eskurziju. I šta si mislio? Pa ovako sam mislio. Jedno 50 ekstazija. Jedno 10 grama kokaina i jedno marihuane, koliko možda stane u konzervu od Nescafe. Jer, znaš šta, ovako će odmah da provale da ih ne vodim u Rim. Razumeš? Svi putevi vode u Rim. Osim ovog za Bojanovac, prošao mi neđu.